baš nešto interesantno. Sjećam se kad su otvarali ovo, baš je bilo onako svečano. Zavod za sport i medicinu Republike Srbije. Ne znam kad radi. Baš je dobro. Ne znam ko radi i kad radi. Da li sportisti koriste ovo? Deluje mi da radi. Dobro, nedelja danas. Nema nikoga. Lepo. Radnički. Jedan od retkih klubova koji ima dve prostorije. Ovo je neki istorijat neko pisao. Čas je bilo obavezno da ovde budu konferencije za novinar, kako ovo ne bi zvrljalo prazno. A sad više nije ovo da obavezno. Sve zavisi od predsjednika i ono ko ono ređe.